Evo nas u studiju, imali ste priliku da čujete novu pesmu Lepa a slobodna od grandovog izdanja Marka Kostića. A sa nama, kao što smo i obećale na početku emisije, i naš drugi gost. Zavideće mnoge devojčice, devojke, tete, mame i ostale pripadnice lepšeg pola. Sa nama u studiju, Leon. Leone, dobrodošao. Bolje vas našao. Zdravo, Leone, dobro nam došao. Da li te iko se mame zove imenom? Pa, moji drugari. A, većin. Drugari, jel da? Da, drugari. I, mada, uglavnom me zovu nadimkom. Pa to, kad si postao Leon? Leon sam postao pre dve godine. Kada je pa dobro, sveže. Zato pretpostavljam da se drugari dalje zove ovi koji te znaju od ranije i po... Da, mislim, drugari me zove drugim nadimkom, Švajcarac, pošto sam tako kao po Jagodini, tako su me nazvali i eto tako me zove. A Leon, pa Leon samo panovi. Više ličiš na nekog Norvežanina, da tako neke svetlije i plavlje. Da, da, ali šalu na stranu, Švajcarac nadimak i zbog drugih nekih okolnosti, jer si živeo tamo. Živeo sam i rođen sam tamo, da. Koliko dugo si živeo? 7 godina i onda sam se vratio ovde. Zašto? Samo da ga pitam zašto, pa nastavi. Pa ne znam, mislim, vratio sam se, ono, volim Srbiju, to je to. Ništa specijalno, mislim, nijedan drugi razlog. To je negde već i poznato, slušali smo u intervjuima i drugim emisijama kako je nekako tekao tvoj život do trenutka kada si počeo da se baviš muzikom. Odlučio si da ostaneš u Srbiji, to znamo, i tako si ušao u ove muzičke vode. Ali kod tebe je to krenulo munjevitom brzinom. I prosto, ti si sad napravio neke nenormalne stvari u smislu da ljudi godinama imaju karijeru, mladi nisu došli još do tog nivoa kog si ti došao. Tvoj zadatak je da ostaneš na tom vrhu. Kako ćeš to da uradiš? Pa, uz moju FM Play produkciju, mislim da dosta lakše FM Play produkcija stoji iza mene. Radim pesme, radim i spotove, radim i sve. Tako da oni su zaduženi za moju karijeru i uopšte ne sumnjam u njih. Samo da kažemo našim gledalcima FM produkcije, to su Filip Miletić i Miloš Luganović. Da, za one koji ne znaju i nisu pratili, to su ljudi koji stoje iza ministarki. Da. Tako da, htjela sam da te pitam, kako je zapravo došlo do saradnje sa njima? Ono što mene interesuje, to je da si ti od starta birao prave i dobre saradnike i samim tim tvoj put je bio, bukvalno si se lansirao, da tako kažemo, za razliku od ljudi koji godinama lagano grade karijeru. Šta je prevagnulo? Koji je taj trenutak koji je bio prelomni? Pa, ne znam, u suštini, ja sam prvo krenuo da radim sa Invivom i onda posle jednostavno samo se pojavili tu aspirinci i, mislim, Filip Miletić. Da, aspirinci popularni su u narodu kao aspirinci, da. I ništa, došli su kod nas, razgovarali smo i u suštini svidela se ponuda, naravno, i prihvatili. I tako je krenula cijela saradnja, uspešna. Sada ide odlično, znači ja sam prezadovoljan. Jesi, ti si isto u jednom intervju naveo kako je tvoje zanimanje pevač. Nisi ti pevač, ti si multimedijalna ličnost. Kao entertainer. Pa, na primer, let me entertain you. We now speak English. Radiš neke stvari, pa, boga mi, malo njih bi se usudilo. Govorim na onaj fizički deo, fizička spremnost. Aha, ekstremne sportove, tako to. Jeste. Koliko ti je vremena trebalo da se usudiš da kreneš da radiš sve te ekstremne neke situacije? Pa, ne znam, ja sam u suštini, prvo sam krenuo sa karateom, to je eto prva ljubav, i onda sam pored toga gledao sam na TV-u, gledao sam i, ajde, kada je krenuo internet i sve to, kako ljudi ono... Šta sve ljudi mogu da urade sa svojim telom. Bukvalno, i onda je meni to toliko bilo zanimljivo, jer sam ja u fazonu da nemam granica, i onda sam krenuo, uskočio baš duboko u te ekstremne sportove i krenuo sa svim i svačim. Odakle si krenuo? Pa prvo je bilo... I šta te je vuklo? Koji su te ekstremni sportovi koji te vuku i u čemu si se okušao do sada? Pa prvi sport je bio inline aggressive skates, to su roleri po rampama. To 2013. sam bio državni prvak na Winneru u Belgradu. Pa ajde, malo da nam ispričaš, vidiš da imaš čime da se hvališ, čekaj. On ćuti. Skroman je. Što bi bio sam državni prvak? U suštini, pa ništa, 2013. na tom takmičenju Winneru u Belgradu, koje JC organizuje svake godine. Evo, pozdrav veliki za JC. Tako da, to je prva ljubav što se tiče ekstremnih sportova i jako mi je dobro išlo. Znači, bukvalno ja sam za dve godine uspeo da ostanem to državno takmičenje. A posle? Posle toga je krenuo i breakdance, ostali plesovi kao što su popping, crumping, hip-hop, all style. Ali breakdance mi je bila baza uvek. Tako da i to je išlo baš onako munjevitno i brzo sam učio te neke stvari koje su jako teške.
Možda zbog toga što sam bio jako uporan. Mora da ima tu malo i talenta, znaš, ne može samo upornost, bez obzira, evo ja sad da krenem, teško da bi mogla. Pa dobro, mislim ima i toga, naravno, da, ali u suštini jako veliki rad i trud. Ono što, mislim, ja to najviše, to što volim, za to ću dati ono 100%. Jesi tako dao i 100% za duet sa Severinom? Kako došlo do te saradnje? Tu je dao 200. Ja sam čula da svi njeni saradnici daju 200%. I više. Baš od ovog jednog njegovog Filipa, kad je gostovao u magazinu, rekao je sa Severinom 200% se daje. 200%. To je stvarno onako opasno ozbiljan posao i onako... Veliki korak. Zagrežaj dobar. Baš. Došao si do te saradnje, ostvarili ste saradnju, snimili ste pesmu, snimili ste spot. Hoćeš da napravimo pauzu, da pogledamo prvo spot, pa ćemo nastaviti sa razgovorom. Suprotnog smjera i hodam ivicom krova nebodera. Ti se kockaš i ono što i nemaš, u tebi odavno kad zadar pravi drema. Kažu da si popog srpomicin za muški rod. Oko malo prsta vrtim gomilu matića, malo miješam datume, malo miješam pića. E sad, mi smo svi primetili, a verujem i naši gledalci do sada i ljudi koji prate njegov rad, da ti izgledaš kao da te rodila Khaleesi iz Game of Thrones. Khaleesi iz Game of Thrones? Da, ali, pa znam, zato sam videla sam i baš hoći to da nam pokažeš. Tako si sav svetao, sav plav, sav proziran i tako da delaš kao da ti je ona mama u stvari. E sad, da li je možda i ta tvoja neobična, interesantna jako pojava i sve to što si ti uklopio i ekstremne sportove i način na koji si se predstavio dodatno pomoglo tvom muzičkom usponu? Da, definitivno. Jer ja sam onako od malena, bukvalno imao sam plan da se baš što više razlikujem od drugih. To je taj neki spoj koji sam ja napravio sa tim sportovima i sa pevanjem.
sa plesom, sa svim zajedno u jedno. I onda nekako se te to izdvaja, bukvalno kad si na sceni, radiš neke stvari koje drugi ljudi ne rade. Dobro, prvo treba da se zahvališ roditeljima, zato što si izdvojen, fizička lepota tvoja je nesvakidašnja i to možeš da se zahvališ genima. Genima, da. Pozdrav za mamu i tatu. Pozdrav za mamu i tatu, a sve ostalo si nadogradio sam. To je tvoja... Dobro, naravno, priroda ti da, ti posle oblikuješ po svom, da li umeš ili ne umeš. Genetika i to je to. Već stvar. E sada, šta dalje? Da li si razmišljao, imaš 20 godina, pred tobom je život i karijera. Da li imaš neke planove ovako, makar, slobodno nam kaži, makar i ove najluđe? Pa ne znam, ono, u suštini s FNPlayom sam sada, radim sa njima, nikad ne znaš na šta život može da te nauče, možda odeš preko okeana, nikad se ne zna. Tako da ne znam, u suštini, ja bih volio da to bude neka internacionalna karijera. To je to u suštini... Ne znam šta bih još. Kako stojiš s jezicima? Ti nije problem da pevaš na strani? Nije mi problem da pevaš na strani, ok, samo treba da se radi još malo na tome. Tako da usavršit ću to. Pa dobro, to je najmanji problem. Ako imaš neki cilj, to je stvarno, to ni nije problem. Malo vežbe, volje, upornosti i to je to. Pa nekako ti si probio granicu Srbije, po mom nekom skromnom mišljenju, samo da zakoračiš u svet. Prosto pripadaš svetu, jesi naš, ali pripadaš i svetu. Hvala ti. E sad, ovo što je ona rekla, na neki način da si zakoračio, ali je problem što mnogi naši ljudi koji su stvarno izašli van ovih okvira i iz nekog razloga nisu napravili tu svetsku karijeru. Šta misliš, zbog čega je to? Si razmišljao o tome? Pošto već razmišljaš o svojoj karijeri. Na primjer, oko pevanja, ljudima više nije, barem iz sveta, nije, ja mislim, zanimljivo da samo izađeš na koncert i da pevaš. Ako nisi Adele. Ako nisi Adele, da, bukvalno. Izvini, molim te. Da, naravno, postoje. Ali ona je jedna, ona je samo jedna. Sada se, koliko sam primetio, i to neko moje mišljenje, uz celo to pevanje je definitivno show. Znači, kakav nastup imaš? Ti si više ovaj J.Lo, Madonna fazan. J.Lo, Justin Bieber, Chris Brown, taj fazan skroz. Jer, ono, kad gledam Chris Browna, kad gledam Justin Biebera, kakvi su to nastupi, to je, ono, prosto svetski. Zato si, ono, među najboljim. Da, zato ćeš i ti biti među najboljima, samo polako. Gledaj što oni rade, pa ih ti prekorači. Pazi, Jovana veruje u tebe. Da, da. Jovana stvarno ozbiljno veruje u tebe. Ja mislim da si na dobrom putu. Ne može da ti se ne veruje, zato što prvo šalješ tu poruku da ti treba verovati, zato što si onako poseban. Opet kažem, fizički isto taj utisak kada te vidi čovek, fizički je jako bitno. Prve te sekunde. E, posle, opet kažem, upravdavaš i to što radiš. I hoću da te pitam, snimio si album, to jest snimio si duet, oprosti, sa Majom Berović. Da, i nekako si se skoncentrisao na duet. Da li je to neka vodilja za dalje ili ne? Ili je tačka stavljena na duet? Biće još dueta, ali idu i solo pesme. Filip i Miloš su organizovali sve, tako da u suštini treba da izađu, sad treba da izađe sa Devitom, on nije poznat, Anonymous je. Evo, zabavan. Da. Dobar lik, skroz da. Evo, pozdrav veliki za njega. U suštini vidjet ćete spot, malo je, mislim, klasika, malo smo išli na svetski nivo. Tako da, u suštini, pesma je brza i za klubove. Mislim da će baš dobro proći. Znaš što je ono što mene sad zanima? Kad si rekao, vidjet ćete spot. Zanima me koliko se ti mešaš u sve ovo ili si se prepustio ljudima da vode tvoju karijeru? Da li daješ sugestije kada su spotovi u pitanju, kada je pesma u pitanju? Da li ima tvog udela u svemu tome što se tiče ovih ostalih stvari? Ili tvoje samo da budeš lep i da otpevaš? Da, naravno. Mislim, Filip, šta god kažem, uvaži, mislim, on zna u suštini šta treba i kako, koliko dugo već radi. Sa velikim zvezdama. Da, sa velikim zvezdama. Tako da, ja samo predložim ono što ja mislim da bi možda na neki način moja publika to želela i to. Tako da, u suštini, bukvalno se slažemo se odlično. Dobro, najbolje imate lepo saradnju. Da, imamo lepo saradnju, tako da ja kažem nešto, njemu se to svidi ako možda nije okej, objasni mi zašto, tako da imamo, skroz smo se uklopili. To je to. Dobro. E sad, pošto ste se u tom smislu skroz uklopili, da li ima nekih kreativnih mimoilaženja ili sve funkcioniše glatko u demokratskom tonu? Pa super, u suštini sve. On
radi pesme. Ja se tu malo više ono, za spotove, malo se više guram, pa mu pričam šta da radimo. Tako da, mada krenuo sam i ja da radim neke svoje pesme. Naravno, ono, ako bude napravio nešto i njemu se svidi, izbacit ćemo to. Tako da, super, u saradnju, sve ide lako. Dobro, i ovako da pošaljem poruku mladim ljudima. Živiš neki zdrav život, baviš se pevanjem, zdravo spavaš, zdravo se hraniš. Da, e pa to zdrava hrana. Ne ovih dana, jel? Da, ovih dana si zatajio. Nije, bukvalno, nisam imao nikad problem sa tim, tako da... Pa kako da imaš kad si toliko aktivan, kad se baviš svim tim eksternim sportovima, majke ti, kako da imaš problem? Pa dobro, jedni kažu genetike, jedni kažu to, mada sve to sport. Ima tu svega, i godina, i genetike, i sporta, tako da polako. Da, bukvalno. O tome ćeš misliti možda kasnije, ako se malo primiriš. E sad, s obzirom na to da imaš svega 20 godina, i da je pred tobom karijera. Mi se nadamo da ćemo imati prilike da te vidimo ponovo ovde u Grand magazinu, a sigurno sam da hoćemo. Hvala, ja se takođe nadam. I drago nam što si bio danas ovde. Hvala puno i meni je takođe drago. Hvala ti na gostovanju i sa moje strane. I sada ćemo imati priliku, ostani sa nama još u studiju dok gledamo spot i slušamo pesmu Legalna. To je duet sa Majom Berović, je li tako? Tako je. Koja ne propagira zdrav život. Dobro, ovo je legalno. Ovo je legalno. Da, legalno je sve. Hvala ti još jedno. Hvala i vama. Kao pas ti blejiš mi pred vratima. Ili ja, ili psihijatrija. Kao nov, ti si kad te milujem. Uzmi me tu ispred mog ogledala, jer ja sam droga, ali legalna. Ti si ga postati da ne noće si, si. Tu treze ne zna si, za nje kratki ne baš. I sve što ješ. Sva zlata dominantna. Ti si kokoks, najbolji kvalitet. Bez tebe mi pada imunitet. Na 8 sati tvoja sam terapija. Ili ja, ili psihijatrija. Ili ono, ili apatija. Kao nov, ti si kad te milujem. U sobi svoje telo ja ti dilujem. Uzmi me tu ispred mog ogledala. Jer ja sam droga, ali legalna. Radiš me ti, znam kao droga ili alkohol. Budi cool, mala sad, ispusti ga. Malo niže, evo stiže. Za koji tren letećeš u plafon. Skida se dok ja vadim iPhone. Voliš kad kamera te snima. Ti si prava, brutalna mašina. Volim, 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 volim da te vozim. Svaki drugi dan u nekoj drugoj pozi. Ne trebaju meni antidepresivi. Kad ti imam te da živim. Kao pas ti blejiš mi pred vratima. Sati tvoja sam terapija. Ili ja, ili psihijatrija. Ili ono, ili apatija. Kao nov, ti si kad te milujem. U sobi svoje telo ja ti dilujem. Uzmi me tu ispred mog ogledala. Jer ja sam droga, ali legalna. Kao pas ti blejiš mi pred vratima. Na 8 sati tvoja sam terapija. Ili ja, ili psihijatrija. Ili ono, ili apatija. Kao nov, ti si kad te milujem. U sobi svoje telo ja ti dilujem. Uzmi me tu ispred mog ogledala. Jer ja sam droga, ali legalna.